Ken Parker epizoda Uhićenje. Scenario za ovu priču radili su Berardi i Rontini, a crte Živo Milazzo sa grupom saradnika. Ken je u bekstvu od zakona još od epizode Boston, a neko vreme se već nalazi u Kanadi. U ovoj kratkoj priči na 40 stranica zatičemo ga u gradiću u Mali Pariz. Naizgled jedan običan dan dobit će neželjeni tok. U mesto dolazi mladić poprilično gradskih manira i doživljava neprijatnost od strane sirovih trapera. Ken, kakvo ga je Bog dao, ne razmišljajući previše, priskače u pomoć mladiću. Ispostavit će se da to nije bilo baš dobro po njega, jer je mladić po imenu Bruce zapravo šerif koji se tuda slučajno našao. Pošto je prepoznao Kena sa poternice, on ga hapsi. Zanimljivo su scenaristi zamislili mladog šerifa, malo je atipičan za pojmove nekoga ko se bavi tim poslom. Osim što je prilično sposoban i lucidan, čini se da je od bitangi sa kojima je kroz karijeru imao posla pokupio dosta karakteristika. Između ostalog vara na kartama. To je uradio iste večeri u salunu sa grupom meštana koji nisu bili spremni da to prihvate. U toku noći oni će organizovati napad na kuću u kojoj su smešteni šerif i Ken sa namerom da se razračunaju sa mladićem, ohrabreni da se ipak nalaze daleko od ozbiljnijih urbanih centara i da predstavnici zakona teško mogu da im doskoče. I opet na scenu stupa Ken, umesto da iskoristi situaciju i pobegne, on se udružuje sa mladim šerifom, ne bi li ga izvukao iz nevolje. I uspeće u tome. A dalje u noć nastavit će zajedno do duše na jednom konju. I takođe u nepromenjenim ulogama. Šerif i dalje predstavnik zakona, a Ken je uhapšen. Kratka, ali zaista solidna epizoda sa zanimljivim dijalozima pre svega. A očigledno da ćemo šerifa Brusa sresti i u narednoj epizodi s obzirom na način na koji se završila ova priča. Kažem, za 40 stranica sasvim jedna solidna epizoda.